Predsjednik opštine Grocka i član glavnog odbora Srpske napredne stranke Dragoljub Simonović uhapšen je juče zbog sumnje da stoji za paljenje kuće novinara portala Žig Info Milana Jovanovića. Ovo je sinoć u vanrednom obraćanju u građanima saopštio predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, koji je naveo da je u ceo slučaj bio umešan i policajac, koji je posredovao u angažovanju počinilaca, a da su krivicu priznali i organizatori i izvršioci. Više o ovom slučaju reći će nam ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović. Dobro jutro, ministre, i dobrodošli u Novo jutro. Hvala što ste došli u naš program. Eto, sumnja se da je u noći između 11. i 12. decembra Simonović naredio tako, izdao nalog da se ajde, kažemo, zapali imovina novinara Jovanovića. Pratili smo svih ovih dana i nedelja događanja, atmosfera oko tog slučaja, to se maltene dizalo na nivo, jel tako, neke političke borbe. Sada je taj slučaj negde pred rešenjem. Da, možete vi nešto da nam kažete više o slučaju? Mi znamo, svega, pre svega, ja sam molio i tada javnost, vi znate da se u ovakvim slučajima, mi smo imali prilike da o tome razgovaramo i o nekim drugim slučajima i mislim da vi kao novinari veoma dobro razumete zašto nekada ne može odmah da se izađe sa svim informacijama, čak i ako ih policija ima. Dakle, policija nekad ima određena saznanja, ima određene sumnje, onda imate da ljudi u javnosti žele da vode istrage. I onda vam kažu, a što niste uradili ovo, a što niste uradili ovo? Pa ne možete vi da kažem, potpuno dezavuišete tužioce i policiju, da izađete i kažete, da, ovi su, ovo je saslušano, ovo je to rekao, ukazuje nam u tom pravcu, pa idemo u tom pravcu. Takva istraga ne bi nikad završila bilo čime i ne bi imali nikada nikog uhapšenog. Dakle, nikada. Jer bi otkrili sve što znamo u prvom koraku, tako dalje. Dakle, ovo je bila veoma složena istraga jer je mnogo ljudi učestvovalo u tom. Dakle, imamo, nažalost, pored gospodina Simonovića, koji se sumnjiči da je glavni ključni organizator, imamo između u lancu pripadnika policije koji je faktički angažovao jednog od osumnjičenih, koji je zatim našao dvoje neposrednih izvršilaca. Dakle, složen lanac, zato što imate po jednog čoveka koji je faktički bio u kontaktu sa onim drugim i ako oni ne priznaju, ako oni ništa ne kažu, onda se postavlja pitanje da li bismo, da oni nisu imali priznanje, policija nije dobro uradila svoj posao, sa jako malim brojem materijalnih dokaza, dakle, u startu kad smo počeli, jer vatra uništi većinu toga, veoma složena istraga, moram da kažem se zahvalim ljudima iz policije koji su od prvog trenutka požrtvovano radili, iako nismo mogli o tome da pričamo u javnosti, nisu stajali dok nisu u potpunosti rasvetlili ovaj slučaj. Dosta je bilo reći o tome koja je veza, kako naći vezu između izvršioca i nalogodavca, to je najčešće u težim nekim slučajima i u drugim slučajima teško pronaći, ali tako je teško otkriti. Nije lako, zato ovi ljudi iz policije su zaista profesionalci. Moram da kažem, ti ljudi imaju potpunu svest koliko je značajna ovakva vrsta rešavanja, ovakve vrste slučajeva za našu zemlju. Znaju koliko je važno da Srbija pokaže da ne postoji niko nedodirljiv i da ovo nije zemlja u kojoj će prosto da ljudi ne zamišljaju da ovde neko može da izvršava krivična dela, eto, hoda Srbijom, čini krivična dela i nikomu ništa ne može. Takvo nešto više ne postoji u Srbiji. Možda je nekada postojalo, ali danas se to ne može reći. I dakle, svako, bez obzira, ja gospodina Simonovića poznajem, on je član gradskog odbora Srpske napredne stranke, član našeg glavnog odbora, predsednik opštinskog odbora u Grockoj i kao predsednik gradskog odbora dugi niz godina sam sarađivao sa njim i prosto vam kažem, bio sam iznenađen da ovako nešto moglo da mu padne na pamet i da ovako nešto može da organizuje. Ali bez obzira što te ljude poznajemo i bez obzira što nikome od nas to nije prijatno, mi pokazujemo da ne postoji bilo koliko može da uopšte razmišlja činjenje ovako vrste krivičnog dela, a kamoli da izvrši i da za to prođe nekažnjeno. Ne postoji niko, samo to želim da vam kažem. Da. Ko je političar, policajac, sudija, tužilac, nosilac neke druge javne funkcije, direktor javnog preduzeća, za koga pribavimo dokaze da može da se izvuče sa kriminala. Ne postoji. Ako je činio kriminal, za taj kriminal će morati da odgovara. I ne postoji, niko ne zaštiće. Samo će neke možda istrage trajati duže. Ja znam da mnogi ljudi su pomislili da je dočepao se neke funkcije. Sad to znači da ne postoji način da ga na bilo koji način privedete. Ali isto tako imali smo i onaj drugi primer da neko ko zna da je činio krivično delo u nekom periodu svog života ili dok je vršio vlast,
pa pređi u opoziciju. E onda kaže, ja sam sad opozicioni političar, ako me istražujete, vi to radite jer se ja bavim politikom. To je politički progon. Ako me uhapsite, to je politički progon. Ne, prijatelj. Hapsim onog za koga se obezbede dokazi da je činio krivična dela. Mi imamo jednu stranku koja se ozbiljno sumnjiči da je učestvovala u pranju novca. Ja neću izlaziti sa imenima dok se potpuno istraga ne završi, ali vrlo ozbiljne indicije i ne samo policije i tužilaštva, već i drugih državnih organa koji se bave borbom protiv pranja novca. Peračke operacije preko preduzeća. Mreža je napravljena, veoma jasna hobotnica kako se to radi. I oni svaki dan kažu, na nas se vrši pritisak. Pritisak je ako ste prali novac, pa neko to istražuje. Pa šta znači, vi ste prali novac, ne smije niko da vas pogleda. Naravno da će se istražiti svako. Učlanim se u stranku i mogu da radim šta god hoću. I politička partija postoje pokriče za kriminal. Ne može ni sa Srpskom naprednom strankom, može da se učlanim u SNS kogod hoće. Mi smo stranka koja će da primi ljude i zaista hoćemo da gradimo stranku u kojoj je svako dobro došao. Ali to ne znači da će mu ta naša članska karta biti bilo kakva vrsta zaštita. Kao što sam ja rekao u policiji, policijska značka policajcu nije zaštita. Zaštita mu je čestito i pošteno obavljanje svog posla. Da, shvatili smo i to rekli predsjednik partijske knjižice. Ljudi u policiji, najveći broj njih radi, kao što je najveći broj ljudi u Srpskoj naprednoj stranci ušlo u Srpskoj naprednu stranku želeći da nešto uradi dobro u Srbiji. Nažalost, ovakve stvari kada se dogode, to su dobro upozorenje i dobra opomena. Ali vidite, svima, svi su pozorni u Srbiji, da ne mogu da razmišljaju o činjenju krivičnih dela i da misle će se s tim izvući. Dakle, krivično delo se na kraju neće isplatiti i to će svi da vidi. Da, ono što je i nama važno i za naše kolege, naravno i ova izjava predsjednikova i vaša sada da partijske knjižice i značka ne garantuju nikome da budu zaštićeni, ali ono što je važno za nas i naše kolege jeste da će novinari biti zaštićeni i da se neće praštati više bilo kakav napad na novinare. Ja hoću da vam kažem da mi veoma intenzivno, namjerno smo izabrali da ne izlazimo često u javnosti informacijama. Ne želimo ni da tim informacijama na bilo koji dodatni način zakomplikujemo život tih ljudi, niti da ih ugrozimo. Dakle, mi istražujemo svaku pretnju na Twitteru, na Facebooku, upućenu poštom, direktno, u medijima, kako god. Dakle, ne postoji ni jedna na koju nam ukaže ili direktno oštećeni, ili tužilaštvo, ili policija sama dođe do informacije. Dakle, čim to uočimo, istraga odmah počinje. Šta su problemi? Moram da budem potpuno otvoren s vama. Problemi savremenih tehnologija su i to da vi, recimo, imate identitet osobe koja je prikriven nekim fotografijom koja uopšte ne mora pripadati toj osobi ili nekim, da kažem, nazivom ili imenom, lažnim nalogom, svejedno. I vi morate da se obratite, da biste nesumnjivo znali o kome se radi, morate da se obratite provajderu, morate se obratite Twitteru ili Facebooku, da vam oni dostave IP adrese sa kojih je računara, telefona, upućena ta vrsta pretnje. Oni nekada, u skladu sa svojom politikom, na koju mi ne možemo uvijek da utičemo, vas odbiju. I kažu, ne, mi smatramo da tu nema elemenata zbog čega bi mi otkrivali identitet naše koriste. Mi se onda putem međunarodne pravne pomoći obratimo tužilaštvima tih država, obratimo njihovim, da kažem, ministarstvima pravde, njihovoj policiji i oni nekad ne mogu da dođu do tih informacija ili nam ne odgovaraju ili odgovor čekamo mesecima, nekad i godinama. Pričam o realnim problemima. Jasno. To su problemi. I ja onda ljudi kažu, eto, vi ne preduzimate ništa. Apsolutno u svakom slučaju. Pa verujte mi, da je meni, kao ministar unutrašnjih poslova, mnogo bolje da otkrijem apsolutno svakoga da bih destimulisao, odnosno da bi policija pokazala da takva vrsta krivičnih dela nisu dozvoljene i da ljudi prestanu da prete. Svi ljudi u Srbiji, uopšte mene ne interesuje koje boje i koje stranke i da li se meni lično sviđa ili ne, nije dozvoljena pretnja. Nažalost, mi smo imali i tu jednu vrstu disbalansa u javnosti, zato što neki ljudi misle da je njima sve dozvoljeno. E pa to je ta navika iz prošlosti gdje je partijska knjižica bila dovoljna da čovjek može da radi što god hoće. I ti koji su nekad imali te partijske knjižice danas sebi daju za pravo da kažu mnogo teže reči nego što to čini bilo ko podržava vlast.
Dakle, ovi iz opozicije, moram da kažem, treba isto tako, ljudi iz opozicije treba da apeluju na svoje, nažalost, to vrlo često čini rukovodstvo i najviši, da kažem, rukovodioci, lideri od Saveza za Srbiju pa nadalje, oni često se upuštaju u pretnje, u uvrede, u najbrutalnije, tako dalje, i daju impuls onim ljudima koji ih prate, među kojima isto ima dosta pristojnih i normalnih ljudi, i nekima od tih ljudi kojima daju impuls da je to potpuno u redu i da je to potpuno dozvoljeno. I mi onda kreiramo društvo u kome postaje normalno da nekom pretite. Nije normalno. I bit će, i potpuno će, je kažnjivo i bit će kažnjeno. Svaka pretnja istražit će se. Uvreda se goni po privatnoj tužbi. Ono što država goni je kada je neko ugrožen, dakle kada mu se preti. I naravno da će država to da goni. Ne možete nekom da pretite smrću, ubistvom. Ne možete to da insinuirate. Koliko god mislite da ste pametni, ne možete takvu vrstu pretnje dopuštati, jer naprosto ugrožavate ljudima sigurnost. To nije normalno. Ali to isto važi. Isto važi i za one ljude koji danas pripadaju nekoj opoziciji ili su nekada pripadali vlasti pa sad hoće da se vrate na vlast. Oni isto moraju da znaju da nije normalno da upućuju pretnje, da nije normalno da pozivaju na linč. Ne možete reći ajde da streljamo u premijerku, to nije normalno. Ljudi to moraju da shvate. Ne možete da kažete ajde da silujemo neku ženu. Ne možete da kažete ajde da ova žena je, moram opet da iskoristim tu reč, nažalost oni je koriste, ova žena je kurva. Ne smete to da radite. To izaziva mržnju. To inspiriše nasilje. Kažu, kurvetina bez grama mozga. Zamislite, to napiše funkcioner i neko ko je, ajde kažemo, neko ko pledira za neku alternativu. Ali zamislite da je taj čovjek koji to izgovara. Ali ne samo taj, nego oni koji ga podržavaju. Vi imate situaciju, to nije samo situacija sa jednim od njih. Znači, tu su i Đilas, i Obradović, i ovaj Trifunović, i svi oni. Dakle, i Jeremić, i svi oni koji to podržavaju. A vi sutra, ti ljudi će biti na nekim visokim, oni planiraju da ako pobede, to sad njihova moć narasta, oni preuzimaju vlast u zemlji, samo ti izbori da se dogodaju, ako izađu na izbore, i sad preuzimaju vlast na zemlji, ti ljudi treba budu neki ministri, premijeri, predsjednici, direktori. Pa sam misli da ti ljudi učestvuju u edukaciji naše dece. Ta deca sede u klupi i on im kaže šta će da im kaže. Će neko od te dece da nazove tim imenom. Možda im padne na pamet. Ne prihvatljivo je, da. Ili njihove majke, ili njihove sestre, ili njihove baki. Nije normalno. Kod nas je normalno ovo što radi Aleksandar Vučić, ja to zaista smatram, da predsjednik Republike se zainteresuje zbog važnosti ovakve vrste slučajeva, da on pokaže da neće ovakva vrsta krivičnih dela biti dozvoljena, da može da bude kažnjen bilo ko, makar on dolazi iz redova i glavnog i gradskog odbora Srpske napredne stranke. Takva stvar nije dozvoljena. Pretnje, napadi na novinare, ugrožavanje njihovih života nisu dozvoljeni i za to će da odgovara pred sudom. Dakle, mi pokazujemo da nedodirljivih nema, da mi hoćemo i u svojim redovima svima da pokažemo da to nije dozvoljeno i da će se to kažnjavati, ali to onda moraju da uradi i drugi ako hoćemo normalnu Srbiju. Jer nije pristojna Srbija to što one rade. Nazivanje žena takvim nazivima, uvredama, najprizemnijim, fizičko nasilje na njima, prebijanje novinara, kad smo već kod novinara, ti ljudi su dolazili da ugroze živote novinara ispred ove kuće. I Boga mi udarili i Gocu i Maru. Gocu, Zelac i Mara Dragović, ne da su ih udarili, nego su dobili dobre batine. Ali za to niko nije rekao ovo je skandalozno. Što nije bila konferencija za štampu tada da se kaže moramo da zaustavimo ovakvu vrstu nasilja. Izvinite, pa ko inspiriše to nasilje protiv novinara? Pa ne smete da dođemo da spalimo neku televiziju zato što nam se ne sviđa njena uređivačka politika. Prebacite, imate daljinski upravljač, prebacite kanal. Napadali su u Republičkoj izbornoj komisiji žene, napadali su predsjednicu Skupštine. To je već, ajde kažemo, kad se osvijem... Premijerku, novinar. Jel oni misle da imaju imunitet za takvu vrstu ponašanja? Pa, nažalost, ja ne znam kako bih to opisao, ali čini mi se da je to nešto što polazi od kuće. Da. Vi morate da imate kao roditelj, pre svega učite svoju decu da to nije normalno takvo ponašanje. Mi ih učimo u školama, uči ih i policajci koji dolaze, da nasilje nije nešto što može da se isplati. Dakle, nasilje ne sme da bude nešto što se toleriše
i opravdava. Nasilje moramo da zaustavimo, ali isto tako moramo da deci uputimo poruku onda da i takva vrsta verbalnog nasilja, da znaju deca danas da nasilje nije samo fizičko, može biti raznovrsno. I da ni jedno nije prihvatljivo. Ne postoji. Ali ako je to cilj našeg društva, ali u to onda moraju da se uključe svi. Ako se ne uključuju svi, već jedni sebi daju za pravo da budu inspiratori mržnje, oni kažu mi imamo pravo, ne izgovore to, ali to rade svakoga dana. Znate, ako kažu treba Vučiću, ne znam, uraditi ovo, ono, treba mu ovo uraditi deci, treba ovo uraditi Ani Brnabić, treba nas povešati, treba nam ovo. Izvinite, novinar Sloba Georgijev, čovjek se vozi i kaže ove ljude koji idu na miting, sve ćemo mi ovo u logore. Znači, neko iskustvo ima porodično s logorima, nemam pojma. Vrlo opasna rečenica takvih ljudi. Vrlo opasna rečenica takvih ljudi. Da terate ljudi u logore, u zemlji, u kojoj mi obeležavamo svake godine, nažalost, ogromna stradanja ovog naroda u logorima, holokaust koji je počinjen, ubijanje i Srba, i Jevre, i Roma. Pa kažem, imamo gorko sećanje na te logore. Strašna iskustva koje su nam učinili narod koji je stradao u Drugom svetskom ratu i od ustaškog noža, ogromnim brojevima, milionskim, i na teritoriji takozvane NDH, i na teritoriji dela današnje Srbije, i bugarskog okupatora, i drugih fašista. Na teritoriji današnje Srbije od strane Nemaca, Bugara, drugih fašista. Dakle, narod koji je u Kragujevcu streljana deca. Hoću da vam kažem, to budi kod ljudi užasno sećanje. Ali politički šalje poruku. Kada mi dođemo na vlast, a kada mi, kažem mi, dakle, to više nisu nezavisni novinari, ljudi koji razmišljaju. Ne, oni razmišljaju kako sebe da uhlebe, kako da postanu neki ministri, direktor. Jasna je poruka. Mi kad dođemo, dakle, to je to. Sve ćemo mi ovo u logore. Znači, vi planirate da partijski odvajate ljude. Ne bi me čudilo da budu redovi u prodavnicama sa partijskim knjižicama. Mi baš pokazujemo suprotno. Partijska knjižica vam ništa ne znači. Znači, ako želite da budete deo nekog tima, neke organizacije koje nešto dobro radi, organizuje se, pomaže Srbiji. Ako činite krivično delo, ićete u zatvor. A oni kažu, ne, partijska knjižica će biti modus vivendi. A evo, gospodine Stefanoviću, to je nešto, ja sam bio šokiran kad sam čuo da je kolega Georgijev to izgovorio, a s druge strane, mnogi od nas imaju porodične traume sa tim logorima i stradanjima kod čitavih porodica i to je upravo neprihvatljivo, mislim, nerazumljivo. Čekajte, gde su te granice slobode javnog govora? Da li stvarno neko sme da kaže da prođe nekažnjeno, da je neko ovakav, onakav ili da mu preti i sve ostalo? Gde mi kažemo dosta? Ok, sloboda govora je zaista demokratsko pravo. Ali čekajte, gde tu mora, gde se tu staje? Mi smo tu granicu mnogo pomerili. Da neko možda kaže za predsjednicu opštine da je ovakva ili onakva. Ne može sve da se zadrži na svesti i savesti i etici. Počete da nam ne ide na svesti. Ne mora i zakon, pa nema. Moramo mnogo da radimo. Ja sam i dalje prisilica da mora mnogo da se radi. Znači, gledam da ovde nema svesti ni savesti. Jačanju svesti našeg društva, ali da mora mnogo da se radi sa našim najmlađim generacijama, da oni makar shvate da takav obrazac društvenog ponašanja ne samo da nije prihvatljiv, već i kažnjiv. Dakle, pretnje ne samo da neće biti prihvatljivi u Srbiji i nisu prihvatljivi i nikada se neću pomiriti da živim u zemlji, pogotovo ako predvodim resor koji se, da ima ogroman broj profesionalaca koji se protiv toga bore svakoga dana, nikada se neću pomiriti da je to normalno i prihvatljivo, nikada. I borit ću se koliko god mogu da učinim da policija bude dovoljno efikasna, da ima dovoljno mehanizama i kapaciteta da jako brzo dođe do svih počinilaca ovakvih pretnji i krivičnih dela. I isto tako, moramo da radimo na preventivi. Dakle, zaista sam pobornik onog, da kažem, škole razmišljenja koja kaže da će se preventivom zaista mnogo učiniti, ali moramo da radimo sa ljudima, sa decom pre svega, koja će biti oslobođena opšte bilo kakve mržnje, koja neće opšte živjeti u društvu i atmosferi gde postoji mržnje. Zašto će nam ta mržnja? Mi se borimo za to da ti najmlađi rastu u zemlji u kojoj se nešto lepo dešava, u kojoj će, ako nemaju šta lepo da kažu drugu pored sebe, neće mu bar reći ništa ružno. Dakle, to da mu se kaže nešto, to počinje odatle. Kada nekažnjeno prođe u školskoj klupi, onda znate sa 24 ili 5 kako nastaje i nažalost
ljudi koji nas na kraju teraju logore, ljudi koji kažu premijerku treba neko da siluje, ovog treba neko da strelja, Vučića treba da ubiju. Ne znam nije šta više da rade. Dakle, ono što je pretnja i ono što je potpuno jasno i ono što vam ja kažem s potpunom izvjesnošću i sigurnošću, svako ko bude uputio pretnju. I nije važno da li upućuje Aleksandru Vučiću, Draganu Đilasu, nekom novinaru, bilo kome. Svako ko bude uputio pretnju, za to će da odgovara. Ono što moramo da pitamo još, to jeste činjenica da se uskoro najavljuje i usvajanje tog zakona o poreklu imovine. Dakle, ako se dokaže da je neko nelegalno stekao neku imovinu, sredstva, bogatstvo, ne može da bude zaštićen zato što je član neke političke stranke, bilo vladajuće, bilo opozicione. Da, nikoga ništa neće štititi. Jer oni misle da ih politika štiti ako kradu. To je jedan dobar mehanizam koji će država imati, dodatni mehanizam kontrole. Naravno, pravno mora veoma dobro da se obliši. Često ljudi pitaju, zašto se vi to otežete? Dakle, veoma je teško doneti nešto što ima veoma širok pojas delovanja, čak i neku vrstu retroaktivnosti, što može da bude osnov, naravno, i za uvijek pitanja da li je to u skladu sa pravnim prometom u našoj zemlji, ali smo, mislim da su ljudi koji se bave tim iz Ministarstva pravde dobri eksperti, da će naći najbolji način kako da se to formuliše, ali to vam upravo daje mehanizam da proveravate. Mi smo to počeli u Ministarstvu unutrašnjih poslova, da kažem, mi smo novim zakonom, i radio sam na tome veoma intenzivno, mi smo uveli da sektor unutrašnje kontrole ima posebno odeljenje u svom sastavu koje se bavi proverom imovine od ministra do najnižeg starešine. Dakle, pre svega fokus na starešinu, ne na običnim policajcima. Dakle, to je, zna se da tu nije veliki izbor ili rizik od korupcije. Rizik od korupcije postoji uvek, treba da se kontroliš oni koji mogu da donesu odluke. I zato je sektor unutrašnje kontrole data mogućnost ne samo da kontroliše policajce, već i svakog drugog zaposlenog u ministarstvu, dakle ljudi iz drugih sektora koji ne pripadaju direkciji policije, da prate promene imovinskog stanja. Mi smo proširili, dakle mi smo razgovarali sa Agencijom za borbu protiv korupcije i sa Ministarstvom pravde i znajući da se donose ove zakone, mi smo proširili delokrug onih koji su obavezni da prijavljuju imovinu. Dakle, pored onih koji žive, pored pripadnika ministarstva na funkciji, njegovog supružnika, njegove dece, uveli smo, ako žive u istom domaćinstvu, i braću i sestre, i polubraću i polusestre, i roditelje, i sve ostale koje mogu biti povezana lica. Jer hoćemo da ispitamo da li ta lica prijavljuju veću imovinu, da li stiču neko bogatstvo, kako su došli do toga. I nismo protiv toga da ljudi svojim radom zarade, da me ne shvatite da ovo nije lov na veštice. Ali je nemoguće da neko ima platu 50.000 dinara, a da mu se pojavljuje imovina od 1.000.000 evra. I da se to pojavljuje isključivo kada se nalazi na vladajućoj poziciji i političkoj funkciji. I kao što nije bilo moralno, kad smo govorili o tome, nije bilo moralno da, kao što je to uradio Vuk Jeremić, da primite novac od Patrika Ho. Ja stvarno mislim da to nije moralno, zato što znate da je taj novac dobijen u posredovanju između dvojice ljudi koje sad Amerika sudi za najvišu korupciju. Dakle, vi ste posredovali između dvojice ljudi koji su radili korupciju, šta je bila vaša uloga u tom posredovanju? Vi ste ih upoznali da bi se oni udružili u koruptivnoj aferi, a vi ste u tome čisti i dobijete milione dolara ili evra za to. Pa Katarska ambasada iz Nemačke, pa nešto. Ako je to normalno, ako je to pravac, u redu je da posredujete između dvojice korumpiranih, da primite novac za to i da kažete ja s tim nema ništa. Ako je to normalan obrazac, ako nam to kažete da je normalno i da ćete tako vladati Srbijom kad dođete, ili kao ono što je radio Đilas, da je on faktički, znate, vi kažete ja sam preneo, na primjer, svoje upravljačka prava, ali moja firma nastavlja da radi. A moja firma nastavlja da radi tako što sa RTS-om imam, znači RTS nije mali klijent i državni klijent, i vi kupujete sekunde. I ne samo što kupujete sekunde i zarađujete ogroman novac na tome, jer vi dobijate popuste na osnovu političkog uticaja, već vi faktički utičete
na uređivačku politiku tim novcem. Sva i javna preduzeća. Javna preduzeća, ministarstva, gradska javna preduzeća, sekretarijati, sve je išlo preko te agencije. O tome je govorila i Verica Barać u detalje. Hoću da vam kažem, ako je to način operis i ako je to način delovanja ljudi koji sad žele da se vrate na vlast, onda to jasno ukazuje sve ovo što smo, o čemu smo danas govorili. Od Slobe Georgijeva, Đilasa, Jeremića, svih njih, Boško Obradović. Onda to znači kad bi došli na vlast, nekim slučajem, pošto oni neće na izbore, jer znaju da na izborima baš nije baš izvesno da će narod u velikoj, s velikim oduševljenjem da glasa za te ljude, to znači da bi oni u slučaju povratka na vlast, da bismo imali partijsku knjižicu kao apsolutni način života. Dakle, s partijskom knjižicom biste morali, imali bismo one, pošto kako su vodili ekonomiju u prethodnom periodu, to smo videli, vjerojatno bi se vraćali opet na one tačkice i par nepar, imali bi šta možete kupiti ovog dana u prodavnici sa partijskom knjižicom. Bez i ovi sa partijskom bi imali ono prvenstvo prolaza u odnosu na građane drugog reda. Imali bismo apsolutno nasilje nad svima koji ne misle kao oni, očigledno, i to fizičko nasilje. I ovo potpunu kontrolu, dakle, nad medijima, jer ja sam video kad neko od medija napiše nešto što se njima ne sviđa, to ide linč, idu protesti ispred tog medija, sve dok se taj medij, kako oni kažu, ne zatvori, dok mu se ne uzme dozvole ili frekvencije. To je div, ako su to modeli i ovo za bogaćenje, dakle, potpuno je normalno da oni mogu da sarađuju sa svima, ako to donosi njima novac, uopšte nije važno ko su ljudi sa kojima sarađuju, jer valjda bi vas bilo neka sramota u životu da ste radili sa nekim ko je osuđen za korupciju, a vaša jedina uloga bila da ga spojite sa onim za koga ga sumnjiče da je bio korumpiran. Znači, ako je to vaša jedina uloga da spojite dvojicu korumpiranih i vi za to dobijete novac, valjda bi rekli, ne znam, sramota me da sam za to dobio milion evra. Dakle, ja sam samo posljednik, a šta oni rade, ja s tim... To meni za novac. Evo, gledam sada Instagram, ja sam htjela da, i mislila sam da će Sarko to pitati, pa će ja, uvođenje oštre kaznene politike za sva krivična dela koje obuhvati nasilničko ponašanje. S obzirom na to da sada ima i komentara za ovo što mi govorimo i čujemo, šta je verbalno nasilje koje juče nam je objasnila gospodin Stanojević, koji je gotovo jednako čak i korak ka fizičkom, mislite da bi kazne za verbalno nasilje trebalo da budu oštrije? Da li bi na tome trebalo da radi sad ova nova radna grupa? Imamo jednu reakciju, evo baš oko toga pročitat ću. Narodna poslanica Dušica Stojković izjavila je da u poslednjih nekoliko meseci lideri opozicionog saveza za Srbiju stvaraju politički ring u javnom prostoru u kome su glavna sredstva govor mržnje, seksistički, mizogini napadi i komentari koji imaju za cilj omalovažavanje žena, posebno novinarki i političarki. Pošto nemaju podršku građana, oni pribegavaju najprizemnijim uvredama i pozivima na linč, mržnje, nasilje. Eto, to je... Oštrije kazne za verbalno nasilje. Ne sme se dozvoliti da nasilje nad ženama postane nešto što je gotovo normalno. Ne možemo čekati nekog premlati, ali tako? Zato moramo svi da podignemo glas. Zato je važno da se čuje što više ljudi koji kažu ne, ne može ovako. Dosta sa mržnjom. Prekinite bre, ja sam rekao, prekinite bre, više napadate žene. Šta vam je bre, ljudi, ste normalni? Tučete bre žene u Republičkoj izbornoj komisiji, upadate kod predsednice parlamenta u kabine da je zavrćete ruku. Pretite ženama u skupštini. Premijerki pretite da će je silovati ili ubiti. Ne znamo šta od ta dva šta pre. Novinarke dolazite ispred Pinka, prebijate obe. Ovu ženu iz studija B, znači samo što je nisu raščerupali zato što ima svoje mišljenje, što ima svoj stav. Samo što je nisu raščerupali. Šta su radili, da kažem, Dijeni Hrkalović i Biljana Popović Ivković? Zato što su se usudile da osude takvu vrstu nasilja i zato što neće da poviju glavu pred njima. Šta su radili svim ovim ženama koje sad, nažalost, nazivaju fuksama i kurvama? To je užasno. Ja kažem, prekinite pre svega s nasiljem nad ženama. To je veoma važno. Prekinite više sa tim. Jer to, ako ne budete prekinuli, kako bre društvo gradimo? Pa to su naše žene, majke, to su naše bake, to su naše sestre, to su... Ljudi, to su žene koje faktički, žene su mnogo značajnije možda za jedno društvo od muškaraca.
Ja to hoću da kažem kao muškarci. Žene su možda i sposobnije i vrednije, ali mi kao muškarci, i kakav je to muškarac uopšte, ja to ne razumem, kakav je to muškarac koji dođe da se življava nad jednom ženom na bilo koji način? Da li će da je nazove ovako, veliki si muškarac i veliki si junak, udario na ženu? Pa da. Kad je to bilo svojstveno u ovom narodu? Kad je to bilo svojstveno da u Srbiji se neko tako iživlja na ženom i da ga kao drugi gledaju s poštovanjem? Pa takve smo i gledali s prezirom. Pa vi se sećate kad smo bili mladi, kad smo bili klinci, neko ko se tako ponaša nikad u društvu nije mogao da bude bilo šta. Uvažen. Pa valjda u ovom gradu, ja sam odrastao u Beogradu, u ovom gradu niko nije, znate kad kažu za nekog da je šmeker ili da je faca, taj svakako nije mogao da bude jedan od ovih koji vređaju na ovakav način ili prete ženama. Ako si faca, onda zna se kako se to radi. A ne, ovo je postalo neizdrživo društvo da mi ćutimo. Ja neću da ćutim, ali zato kažem, pozivam i druge. Ja, meni je iznenadilo kako neki novinari imaju vrlo selektivne reakcije. Znate, kada napadnu nekog ko pripada njihovom političkom taboru, onda je to užasno. Onda je užasan tweet nekog potpuno anonimnog. I jeste užasan. Ali užasan je onda valjda i tweet nekog ko je lider Saveza za Srbiju prema ženama. Onda jednako osudite i onda imate kredibilitet. Ja osuđujem i kada neko iz SNS-a uputi pretnju ili uvredu ženi koja bilo kojoj novinarki ili ženi koja pripada opoziciji. I ja mislim da je to užas. Ne može da se življava ni nad tim ženom. Ni nad jednom ženom ne sme da postoji bilo ko ko naravno vrši takvu vrstu pritiska. Na našu žalost vidjet ćemo se ponovo i oko ovih akcija borbe protiv kriminala, korupcije i najgorih dela, pa i na veliku žalost i pretnji. Hvala što ste bili gost našeg novog jutra. I evo, možemo reći da su pozdravili ovu akciju jučerašnju. Pozdravili su iz OEPS-a, pozdravili su iz Reporteri bez granica, Evropske unije i to je to. Idemo u teren, Milan Radović. Hvala.